Matorci su mi uvek govorili: moraš da paziš, ne skidaš se s telefona. I ponavljali: skrati priču, mnogo nas to košta. A ja znam da mogu i dugo da razgovaram i malo da platim. Mogu da imam i jare i pare. E, gde si? Smanjite troškove, ne razgovore. Uskoro novi mobilni operator VIP, član Mobilcom Austrija Grupe.